U provincijskom besmislu u kome sam živeo u najosjetljivijim godinama, srednja škola, i to gde sam od prozora u svet imao samo Đoletove pesme i nije bilo dana da ne otkrijem poneku. I umesto da imam sa kim da ih slušam, pričam o njima, uglavnom sam sve to morao sam. Zbog okruženja koje je bilo operisano od svega toga. Tada mi je najbolji drug stalno prebacivao da sam skrenuo zbog Balaševića. U međuvremenu sam se našao u još mnogo čemu, a on, bojim se, nije nigde. Kao ni mnogi drugi koji nisu imali svog Balaševića da im pokaže put. I to u kriznim godinama, kada nisi ni klinac, a ni odrastao, kada si tu negde, a zapravo nigde. Balašević je mnogima bio zamena za oca, druga, ženama za ljubavnika, kakvog možda nikada nisu srele, devojkama za oca, kakvog možda nikada nisu imale. I svima nama je sa njim bilo lepše, bolje, drugačije, iskrenije. Nismo bili sami, koliko god da smo bili sami. Spadam u one koji znaju Balaševićeve pesme na pamet, a nijednu nisam na silu učio. Same su se naučile, za razliku od školskih, koji su se sporo učile, a još brže zaboravljale. Balaševićeve nisu, niti će. Slušali su ga mnogi, ali malobrojni su ga živeli i doživeli, duboko, najdublje. Da nisu imali potrebu samo da pevaju sa njim, nego i da ćute. Spadam u one koji su odćutali par njegovih koncerata, željan što dublje da ga osetim. Ljudima koji ga nisu slušali, pardon, doživeli, bio je samo jedan u nizu. Žale sada za njim kao što žale za svima drugima, ako uopšte žale. Uz ono, rip, i hajde da menjamo temu i daj nešto veselo. Ali nama, koji smo ga osetili do najdubljih dubina, ovo sada je kao odlazak nekog najbližeg. Zato me sve ovo toliko boli. Nešto je otišao Balašević, muzičar, tekstopisac, nego što je otišao čovek koji je probudio ono najlepše i najdublje u meni, i da se nije pojavio, beskrajno bih bio siromašniji, uskraćeniji za mnogo šta, pre svega za sebe, onakvog kakav sam sada. Treba reći da je Balašević bio zabranjen 90-ih, posljednjih godina ponovo. Kako je to vreme kome smeta Balašević? Kako je to vreme kome smeta čovek, duša, beskraj? Iako se nije povukao, nastupao je svih ovih godina. Mi, koji smo ga doživjeli na nekom višem nivou, osjećali smo da se distancira. Ćuti. Tu je, a nije tu. Želili smo više. Pesama, knjiga, koncerata. A zapravo, želili smo glas nade i razuma koji nas je toliko puta spašavao. Neću da nabrajam u kakvim su me sve situacijama dočekivale Đoletove pesme. To bi bio čitav jedan roman. Film. Znam samo da sam otkrivajući njega otkrio sebe i sve ono što je došlo posle. A on je bio ta spona koja je pokazala put, način, smisao. Zato mi njegov odlazak toliko teško pada i ne znam kako da mu se zahvalim i ne znam šta da uradim osim da nastavim da ćutim.
sa jedne strane srećan, presrećan što je postojao, živeo i oživeo mnogo šta u ljudima, dobro, najbolje, a sa druge strane tužan, pretužan što nas je napustio. Mogu da pretpostavim šta bi rekao u ovim trenucima, u njegovom fazonu, ali mi je žao što taj njegov fazon nije osetilo više ljudi. Ako ništa drugo, bili bi bolji. Uz Balaševića si sve mogao da budeš, samo ne i da budeš loš. Zato ga volim, zato ga volimo. Zato što možda u javnosti nismo imali bližeg, boljeg, koji je znao sve ono što se umeđu vremenu zaboravilo, da se bude čovek, da se bude ljubav, da se bude gospodin. Hvala ti, Đole.